i mnoštvo tema na koje ćemo probati da damo odgovore. To su uglavnom neka pitanja koja vas zanimaju. Nekako pred kraj godine volimo da sumiramo rezultate, da se pohvalimo nečim, da organizujemo razne humanitarne akcije, ali i da krenemo sa pripremama za doček nove godine. Do kraja ove godine je ostalo otprilike 20 dana, možda koji dan manje. Možda nam ambijent u gradu ne liči na novogodišnji, ali za koji dan to će potpuno biti drugačije, to su barem neka naša saznanja. Hoće li biti novogodišnje rasvete, hoće li biti pre svega organizovanog dočeka nove godine na trgu, ko će nam pevati ako bude bilo tog dočeka, šta još možemo da očekujemo u tom nekom domenu, znači kada je praznična atmosfera u pitanju. Hoćemo li odgovoriti kao što smo prethodnih godina odgovarali na taj izazov, da zaista u jednom svetlucavom ruhu sa pozitivnim željama i mislima uđemo u novu, sada 2023. godinu. Šta nas očekuje sve do kraja ove godine, a šta sa početkom 2023. u tom smislu? Ima neko ko mnogo više zna nego ja i neko ko rukovodi svim tim, barem koliko sam ja upućena. Odatle idu direktive i neću reći naredbe, to je suviše gruba reč. Adriana Anastasov, gradski većnik zadužen za turizam i kulturu, je naš gost ovog popodneva. Pre svega, dobrodošli u popodne. Hvala što ste izdvojili vreme za nas i naše gledalce. Hvala na pozivu. Ja se uvek ovde osjećam kao kod kuće, jer Radio Televizija Bela mi je neko ko revnosno prati sve kulturne događaje iz oblasti turizma. Dakle, najlepši onaj deo mog posla koji jeste oblast kulture i turizma u gradu i hvala na ovoj lepoj najavi. Evo, ono što jeste činjenica sad kad prošetamo gradom, osim nekih novogodišnje ukrašenih izloga prodavnica, nema tih obeležja i nema naznaka da nam dolazi nova godina. Ali to neće biti tako zadugo. Ne, naravno, ali znate, imamo ovu situaciju sa energetskom krizom i u svetu, što naravno pogađa i Srbiju. I prosto nalog, odnosno molba Vlade Republike Srbije je da to ukrašavanje i novogodišnje aktivnosti budu u periodu od 15. decembra do 15. januara i naravno da ćemo mi kao grad Niš, kao odgovorna lokalna samouprava, da ispoštujemo taj deo. I već od ovog vikenda vidjet ćete na ulicama, dakle ukrašavanje već počinje u toku sutrašnjeg dana. Nećemo kititi baš ceo grad, zadržat ćemo se na centralnim ulicama, bulevarima, nekim delovima gradskih opština. Dakle, vidjet će se praznična atmosfera, vidjet će se neke mnogo lepe stvari na trgu, takođe donacije naših udruženja sa kojima sarađujemo poslednjih par godina. Imaćemo prelep novogodišnji program i u toku dana, a imaćemo i organizovan doček nove godine, 31. Biće ga, uveče. Ipak će ga biti. Tako je, naravno. I ko će da nam Vidite, peva? naravno, kriza je uticala na sve. Mnogi će možda otputovati, što je lepo, a mnogi će ostati i kod kuće. I naravno da svake godine, kao i prošle i ove godine, realizovat ćemo ovaj novogodišnji doček sa nekim našim niškim snagama, a bit će i jednog specijalnog iznenađenja, naravno, ali obzirom da su u toku zakonske procedure, do naredne nedelje ne bi smela ništa da objavim javno. Znači, moramo da se vidimo još jednom. Iako mislim da ćemo imati to ime možda već do kraja nedelje, ali u svakom slučaju sledeće nedelje ćemo moći da objavimo raspored za novogodišnju noć. A što se tiče rasporeda za novogodišnje dane, to se radi u organizaciji, turističke organizacije Niša. Sa proslavom novogodišnjih dana počinjemo 24. decembra. Svakog dana će program biti od 12 do 20 časova. Dakle, imat ćemo pored novogodišnje dekoracije, bine i neke niške bendove, DJ-eve, ustanove kulture koje učestvuju, dečje horove. Imat ćemo dan za decu 1. januara. Imat ćemo mnogo lepih stvari, zaista svake godine sve lepše i lepše. I mislim da će naši građani i sugrađani biti zadovoljni. Znam da je dosta pohvala prethodnih godina oko nove godine stiglo za taj dečiji program, pa upravo ka tome ulažemo i najveće napore, ali bit će i za malo starije. U svakom slučaju, mislim da će građani biti zadovoljni.
Pa dobro, te nove godine i njima se najviše, čini mi se, obraduju ovi najmlađi, jer stižu paketići, stiže Deda Mraz, stižu pokloni. Tu je sve nekako podređeno njima. Mi stariji se baš nešto i ne veselimo novim godinama, jer smo sa svakom novom godinom sve stariji. Šalu na stranu, ali kada vidimo da su nam deca zadovoljna, onda ne možemo ni mi da ostanemo tek ravnodušni ili malodušni, šta više. Treba se zajedno sa njima radovati. Mislim da moramo da imamo malo više optimizma. Ipak, šta god da se dešavalo u našoj zemlji, u našoj prelepoj zemlji, u našem prelepom gradu, mi godinama, decenijama, vekovima opstajemo. Tako da moramo da imamo malo više optimizma. Mislim da će naredna godina biti još bolja. Evo, možemo to da vidimo i po nacrtu budžeta za narednu godinu. U zadnje dve godine budžet nam se uvećao za više od 2 milijarde dinara. Dakle, sada će biti 13,4 milijarde nacrt budžeta. Imaćemo mnogo više para, zahvaljujući porezu na plate, porezu na imovinu i mnogim drugim stvarima kojima prihoduje budžet. Imaćemo mnogo veći program, odnosno sredstva za građevinu, za izgradnju vodovod, kanalizacija, komunalna infrastruktura. Imamo dobre projekte i u kulturi i u turizmu, ali imamo i u sportu, sportska infrastruktura. Dakle, puno planova koje smo započeli ove godine, sada imamo mogućnost da završimo naredne godine. Tako da moramo da budemo optimističniji, bez obzira što, kažem, ima i prepreka na ovom našem životnom putu, ali mislim da Nišlije i Ništo zaista mogu sebi da priušte malo optimizma, malo osmeha i da dočekamo zajednu novu godinu na trgu. Gde sam ja ponosna? Konačno, posle koliko godina? Ne, ali moje prvo pitanje gradskom većniku i tada zaduženom za turizam i kulturu bilo je kad će Medijana. E sad sam ja zaista kao Nišlika ponosna, kao neko ko živi u Nišu, na to da će Medijana konačno otvoriti svoje kapije krajem ove godine. Jer to moguće. Tako je, pa tako je. To smo obećali i to ćemo i završiti. Dakle, danas je 13. decembar. Upravo razgovaramo oko termina. Dakle, potrebni su još neki završni sitni radovi koje naša javno-komunalna preduzeća obavljaju. I negde ja mislim da će to tačno biti, sad datum ne mogu da preciziram, ali zadnja nedelja decembra, to će objaviti gradonačelnica, svakako posle 9 godina konkretno zatvorene Medijane, nakon svih tih silnih radova koje smo uradili i istraživanja, bez obzira što će se sve to nastaviti u narednoj godini, jer mi stalno radimo projekte za Medijanu i stalno dobijamo sredstva od Ministarstva kulture za dalje istraživanja, za dalje radove, ali eto ja mogu da obećam da Medijana više neće biti zatvorena. Naravno, pričala sam vam pre emisije, arheolozi su bojazni negde za mozaike, ako su mnogo niske temperature i tako dalje, ali u svakom slučaju, naravno, slušat ćemo struku, međutim, vrata Medijane, zgrade muzeja i sve ono što imamo divno videti na Medijani i cela ta priča o Medijani zapravo će oživeti do kraja ove godine i znam da će ko će prvo otići da vidi našu Medijanu, a to je silne generacije ljudi koje to nisu uspele da vide iz Niša, a znamo da će na proleće biti zaista velika poseta. Ja ću biti među prvima, tako da nemojte se iznenaditi ako me vidite. Ne, neću se iznenaditi bilo ko da dođe, jer znam da mnogi ljudi sa kojima razgovaram svakodnevno nikada nisu ušli. Bez obzira i ranije kako je bilo, i sada baš je dugo zatvoreno, ali mnogi ljudi to nisu videli. Zato i kažem, generacije Nišlija će imati prilike da u toku novogodišnjih praznika posete arheološko nalazište Medijana, koje će za početak, dakle prvih nekoliko dana ili nedelja, biti besplatno za sve, a nakon toga, naravno, od naredne godine krenuće sa naplatom ulaznica. Prosto moramo dalje da finansiramo rad Medijane, ali u svakom slučaju želim da se zahvalim sada, evo, javno, posle svega toga, prvog gradonačelnici na ogromnoj podršci koju nam je dala za rad na Medijani. Zatim želim da se zahvalim Kancelariji za lokalni i ekonomski razvoj, tim divnim ljudima koji su zaista vrlo bili uporni u lobiranju, u zvanju ministarstava, u ime grada, u razgovoru sa investitorima, sa onima koji rade. Zatim Narodnom muzeju, direktorki posebno, Vesna Crnoglavac je neko ko 20 godina radi istraživanja na Medijani. Znam da je ona jako zadovoljna. I svim našim javno-komunalnim preduzećima i ustanovama koji su dali zaista veliki doprinos, a i to ćemo vidjeti do kraja nove godine. Pa će, naravno, možda će neko i naći zamerku, ovo je trebalo ovako, ovo je trebalo ovako. Uglavnom,
To je nešto najlepše što imamo u Nišu. Mi imamo puno spomenika. Trebalo je otvoriti. A sad, na koji način i kako će to sve izgledati i da li je trebalo, ne znam, neke stvari postavljati levo ili desno. U svakom slučaju, rekli ste da ćete struku slušati kada su mozaici. Kada su baš niske temperature ili kada je puno snega, naravno da će se oni zaštititi. Možda neće moći u tom trenutku da se vide, ali čim temperatura skoči i bude lepše vreme, naravno da će se otvoriti, jer to nije ništa komplikovano, ta zaštita, ta vrsta zaštite. Dobro, pa smo mogli 9-10 godina skoro da čekamo. Ali eto, zaista... I u toku godine ta 3 meseca ništa ne znači. Pa ne, neće biti zatvoreno, bit će otvoreno. U svakom slučaju vi možete da uđete unutra i u zgradu muzeja. Tako je, bit će drugih sadržaja, možda ne svih mozaika u isto vreme kada budu jako niske temperature, ali u svakom slučaju zgrada muzeja je uvek tu i mozaici koji su na otvorenom u toku cele godine. Tako da sada imamo te uređene staze, ogradice, imamo zaista zgradu muzeja sa multifunkcionalnim plejerom i svim onim tehničkim stvarima. Zaista je to nešto lepo i kažem, imamo zaista odlično kulturno-istorijsko blago, ali su to uglavnom spomenici koji podsjećaju na neke bolne i teške stvari. I onda imamo jedinstven spomenik na ovom delu Balkana koji nam je ostavio neko ko je rodonačelnik, ko je stvorio, ko je priznao hrišćanstvo i treba da se ponosimo time i svim onim što smo zatekli tamo i sačuvali i da čuvamo i dalje. I mislim da ovo zaslužuje da obeležimo zaista jednu novu epohu što se tiče razvoja grada, jer nastavit ćemo i dalje da radimo pored te glavne kupole i pored tih glavne ove zgrade. Ima tu i nekih malih crkvica, pa nekih ratnih delova, pa sve to što je neotkriveno, pa imamo terme koje se upravo konzerviraju, ali sve će biti obeleženo, dakle odmah ćete na ulazu vidjeti šta se sve nalazi na tom kompleksu, onda biće obeleženo tablama gde se šta nalazi, nešto će biti vidljivo odmah, a nešto na čemu ćemo nastaviti da radimo naredne godine. Tako da je još puno toga za otkrivanje na Medijani, ali ja se izuzetno mnogo radujem, znam da i većina ljudi i nismo zaslužili da ovoliko dugo bude zatvorena, ali eto, priveli smo sve krajeve rada. Dobro, okrećemo novi list, kako se to kaže, idemo ka lepšem. Idemo ka lepšem, tako je. Lepo, to možemo da primimo oberučke kao novogodišnji poklon. Jeste dugo čekan, ali u svakom slučaju. Vraćam priču na novu godinu, rekli smo da će tu biti dosta tih dnevnih programa. To će trajati kao prošle godine. Od 24. decembra do 1. januar će biti zadnji dan. Taj poslednji dan u okviru tog programa. Da, da. Kontinuirano u periodu od 12 časova do 20 časova svakog dana. Hoće li to se biti na istom mestu? Na lokaciji ispred tržnog centra Kalča, da. Na ulazu u Kazančinsko sokače, gde ćemo staviti binu, gde će biti i one lepe kućice i ukrašavanje, bit će i bajkeri, različite udruženja. Niški bendovi, dakle niške snage, ustanove kulture će imati svoj program. Dakle, da, to je centralni deo. Na trgu ćemo imati možda još neke aktivnosti pored novogodišnjeg dočeka, ali to će biti naknadno javljeno, ali ovo je definitivno program koji pravi i koji će ovih dana objaviti turistička organizacija Niša sa satnicom, tako da će svi imati precizno gde da provedu te dane koje su u Nišu, kada se ne radi, kada je lepo, kada su novogodišnji praznici. Ja ne sumnjam ni da će naši ugostitelji i hoteli, i restorani, i kafići, i klubovi, svi obezbediti da se zaista lepo provedemo u našem gradu kada budu. Pitam za lokaciju zbog toga što grad Niš od ove godine ima još jedan odličan prostor za tako neke programe manjeg obima, da to tako nazove, možda za decu baš. Park Delta ili kako ćemo mu dati ime već. Evo sad sam prošla bulevarom i videla sam da se već formira nešto prave. Sad da li sastavljaju onu veliku jelku ili šta već rade, ne znam. I nisam sigurna da će ograda biti uklonjena do dočeka nove godine, ali da li se razmišljalo možda i o tom prostoru? Pa naravno, ali mi uglavnom kada govorimo o bulevaru, govorimo o onom prostoru oko gradske opštine Medijana koji se često koristi za te vrste aktivnosti. Tu će takođe ove godine. Ovaj novi park ćemo koristiti za kulturne sadržaje u toku godine, naravno kada bude bilo sve otvoreno. A konkretno sa Delta Planet centrom mi imamo odličnu saradnju. Znate da su ove godine dani turizma održani u Delta Planetu, da imamo različite vrste aktivnosti i oni zaista
zaista sarađuju sa nama i nemam sumnje da će i tamo biti nekih organizovanih aktivnosti, ali u ovom trenutku grad nije planirao na tom delu. Dakle, gradska opština Medijana verovatno u parku, na bulevaru, postojećem parku, a mi ćemo se zadržati na centar grada. Svaka od opština imaće neke svoje aktivnosti ili oko Nove godine ili oko Božića, kao što je gradska opština Pantelej. Tako da imat ćemo opet aktivnosti. Kada smo došli pre dve godine, moje insistiranje i gradonačelnicino je bilo da pored tih glavnih događaja koje imamo, Nišvil, filmski susret i tako dalje, proširimo malo obeležavanje dana besplatnim aktivnostima za sugrađane na svih pet gradskih opština, kao i na centar. Tako da se to dobro pokazalo u prethodnom periodu, obzirom da smo imali i epidemiju korone i sada ovu energetsku krizu. Mislim da se dobro pokazalo da ljudi i putuju dosta, ali i vole da su u svom gradu i da pogledaju neku predstavu na otvorenom i musical na otvorenom i da poslušaju operu i da vide neku izložbu. Pa samo izložbu Petra Lubarde je posetilo preko 7000 ljudi u mesec dana. Imaćemo sledećeg godine izložbu Nadežde Petrović. Programi ustanova kultura se usvajaju ne sada na sednici Skupštine u četvrtak kada ćemo usvajati budžet, već do kraja godine takođe još jedna sednica za programe i planove javnih preduzeća i ustanova kulture. Pa ćete vidjeti šta to divno pripremaju. Imamo program za tri veka tvrđave, dakle 300 godina Niške tvrđave. Imamo, kažem, još jedan lokalitet, to smo zaboravili, Medijana će biti sada deo gde će se održavati i koncerti i predstave, dakle, jedan novi deo. Do kraja ove godine takođe prijavljujemo radove i započinjemo izgradnju male scene Narodnog pozorišta, tako da se sve nekako uklopilo pred kraj nove godine i da naredne godine imamo mnogo lepih novih stvari, a kako i ne bi, kad je ova godina bila rekordna po broju turista, dakle, preko 115.000 turista, čini mi se, a ono do oktobra, dakle to su statistički podaci, godina još uvijek nije gotova, a imamo preko 250.000 noćenja, što znači da imamo i povećanje broja turista, ali i duže ostaju u našem gradu, što je jedan od ciljeva koji smo kroz plan razvoja dali. Tako da u mnogome su pomogli, naravno, i znamenitosti i naše kulturno blago, ali i ugostitelji i turistički radnici. Ali ono što prvo primetim kada pitam nekoga zašto se vraćate u Niš kada ste već jednom bili i vraćate se ponovo, uvek kažu ljudi. Ljubaznost, neposrednost, temperamentnost naših Nišlija i Nišliki. I ljudi su razlog što sve više turista borave u našem gradu. I nadam se da će u narednim godinama to dovesti do još većih prihoda i kada završimo akvapark, još većih prihoda i novih hotela i novih radnih mesta i da ćemo jednog dana možda i prestići Novi Sad u budžetu. Zašto da ne? Trebamo biti optimistični i pozitivno razmišljati. Dobro, ali to opet negde jedno drugo vuče. Kažu, sada ćemo imati mnogo više novca u budžetu za kulturu, kao što smo ove godine imali više nego prošle i prethodnih godina. I to opet negde dođemo na onu priču koliko para, toliko muzike. Ali i bez razlike mi smo negde i sa malo para umeli da premostimo, što se kaže, i da napravimo priču, da skrenemo pažnju na sve ono što Niš kao, ajde kažem, administrativni centar Nišavskog okruga ima i juga Srbije, ako ćemo pošteno, ima od svojih potencijala, da li je u pitanju turistički ili kulturni potencijal, u svakom slučaju treba negovati sve to, a mi kao njegovi građani samo treba budemo bolji i da budemo... Jeste, pa jeste, ali znate kako, u prioritetu rada, sad se vraćam na ovaj politički deo, prioritet rada i ono što je prioritet recimo za narednu godinu, to su uvek neke osnovne elementarne stvari za ljude. Naravno da je nedopustivo u 21. veku, u 2022. i 3. godini imate negdje gde nemate vodovod ili kanalizaciju ili struju ili nije vam asfaltiran put ili brojni neki elementarni životni problemi. I onda polazite od toga. Budžet za građevinu je skoro 2 milijarde za narednu godinu. Tako da u razgovoru sa građanima koji su stalno u gradskoj kući na prijemu i sada kroz formu javne rasprave, uvidjeli smo da su to i dalje osnovni problemi na koje se građani žale, a onda idu na neke druge, na sportsku infrastrukturu, pa i na kulturu, pa i na socijalnu zaštitu. Ali svake godine se grad trudi da izađe u susret svima. Neke stvari je nemoguće realizovati ako ne rešite, na primjer, ne možete asfaltirati ulicu, ako ne rešite pravno-imovinske odnose. Ali kad tad vi možete
morate da rešite pravno imovinske odnose. A ja mislim da su svi naši problemi bili upravo tu. Jesu, ali vi uvek imate načina ukoliko ste... Pogrešna većina. Ukoliko razgovarate, dogovarate, živite sa vašim komšijama, svi zajedno možemo mnogo. Pojedinac ne može ništa sam. Ako razgovaramo, dogovaramo, možemo otići u gradsku opštinu, možemo dogovoriti da damo saglasnost da tu prođe ulica, da nećemo da tužimo grad, ako nam se ne sviđa koliko će se isplatiti, već da je opšti interes, zajednički interes da tu prođe ulica, da se naša deca igraju na ulici, da automobili ne prolaze kroz rupe, da nemamo blato. Tako je. Pa onda vodovod i kanalizacija. Pa onda idemo na ove lepše stvari, na razvoj grada, na projekte iz oblasti kulture, na izgradnju akvaparka, na sređivanje medijane, onda pravimo projekte za dalje. Dakle, mi radimo projektno-tehničku dokumentaciju, obzirom da početkom godine ministarstva raspisuju konkurse. Radit ćemo Balibegovu džamiju, radit ćemo trg kod Niške tvrđave, kod Beogradske kapije, radit ćemo u Jagodin mali kapelu. Dakle, radit ćemo puno stvari, ali prosto sve ima svoj prioritet. Eto, sad su za narednu godinu došli prioritet neki razvojni projekti koji će u budućnosti doneti puno toga. Radimo i na sređivanju svih ustanova kultura, spomenula sam Malu scenu. Da, ako verujete, u Lutkarskom pozorištu nema adekvatno grejanje, uvodimo grejanje sami kao grad. Sređujemo sada iz financija grada, iz budžeta grada, kapelu Ćele Kule koja je takođe za sređivanje. Godišnje tamo prođe između 20 i 30 hiljada ljudi, samo na jednom lokalitetu. Dakle, onda vidite koliko je potrebno ulagati. Želimo turiste, želimo da su nam hoteli, restorani puni, onda moramo ulagati u naše kulturno blago, jer kulturno nasleđe, jer to je ono zbog čega ljudi dolaze. Ćele Kule je jedinstven spomenik. Muzejski kompleks, logor, Crveni krst, jedinstveno nešto. Sada imamo medijanu, Niška tvrđava je uvek prepuna. E ono na čemu moramo da radimo je da... Znate, kada odete u neke velike svetske centre, metropole, evropske gradove, pa čak i u Novi Sad i u Beograd, vi tamo, ja sam licencirani turistički vodič, ja ne bih mogla da odvedem grupu da ne angažujem lokalnog turističkog vodiča. To se u Nišu ne dešava. I neki, i udruženje turističkih vodiča licenciranih iz Niša, kojima mi jako dobro sarađujemo, su nas zamolili da nađemo zakonsko rešenje, da kroz odluku ili kako već rešenje, nađemo koje bi doprinelo da se angažuju lokalni vodiči. Niko neće lepše ispričati priču o Nišu ili o Niškoj tvrđavi od lokalnog Nišlije, bez obzira na svaka čast i drugim vodičima iz drugih gradova ili drugih zemalja, ali mislim da i to moramo urediti. Onda parkiranje za turističke autobuse i to su jedni od predloga koje su nam slali vodiči za narednu godinu. Tako da i sa njima sarađujemo. Ali znate, ne možete sve odjednom, a želite da uvažite ljude i da počnete da radite neke stvari, ali krenuli smo iz početka nekog, pa imamo još dve godine mandata. Ja se nadam da će puno lepih stvari biti urađeno u tom periodu i da će u jednom trenutku reći u to vreme je urađeno nešto dobro za turizam, kulturu ili druge oblasti. Ako ni po čemu drugom, bez da se bilo ko uvredi, ja ću Adrijanu Anastasov zapamtiti kao gradskog većnika za kulturu koja je u svom mandatu uspela svima nama da otvori kapije medijane. Ako ništa drugo. Jer ja ne znam koliko je većnika koji su inače bili zaduženi za tu oblast, koliko je s moje strane barem pitano kad će medijana i postala sam dosadna svima. I dobro je da sam svima dosadila, a vi ste prepoznali da sam mnogo dosadna sa tim pitanjem i rešili problem. Ja mislim da su i moje kolege radile dobar posao i u prethodnom mandatu, ali da nešto ipak nije bilo toliko do grada, da se nešto otkočilo i u ministarstvima i u Republičkom zavodu, ali eto, stekli su se svi uslovi, malo više upornosti, malo više rada, truda i zajednički timski rad na čelu sa gradonačelnicom i uspeli smo, da. I ja sam zaista izuzetno srećna i ponosna. Nekad i, evo danas smo baš bili ceo dan na medijani oko tih završnih radova. I onda u jednom trenutku moje kolege kažu, ali ljudi, mi otvaramo medijanu. I onda stanemo i kažemo, da, da, to je nešto što je dobro. Prosto da se ne veruje, da.
to ne bi trebalo da bude u toliko maniru ekskluzivno, ali nažalost jeste, ali nadam se da će u narednom periodu doći trenutak kad kažemo otvaramo akvapark ili otvaramo još neki lokalitet ili neki drugi izvor za razonodu i za izvođenje. I za sticanje znanja na kraju krajeva, mlađe generacije. Ali dobro, u svakom slučaju sve što se dešava je dobro. Nekad čujemo puno kritika s razlogom, konkretno za Medijanu. Ja sam uvek te kritike prihvatala i koristila te kritike da još više lobiram i insistiram da se stvari brže završavaju, ali prosto kada su spomenici kulture od izuzetnog značaja za Republiku, onda sve ide malo teže, malo sporije, puno dozvola. Ali bi trebalo brže da ide? Trebalo bi brže, ali nije tako, obzirom da mnogo stručnih službi i ustanova daju svoje saglasnosti na sve što se tamo izvodi. To tako u ovom trenutku ide, ali kažem, mi smo to uspeli da otkočimo i ovo nije samo naš uspeh, ovo je uspeh i prethodnog gradonačelnika, Svako je dao svoj doprinos. Vi ste stavili tačku na i, to je ono što je najvažno. Jesmo, svako je dao svoj doprinos, ali eto, možda ženska ruka malo to bolje ume da ubrza, ali uglavnom mi smo to, mislim, biće ponos svih Nišlija i dočekat ćemo mnogo, mnogo svetskih putnika. Znači, rekli smo, posljednja nedelja decembra otvaramo Medijanu. Tako je. Da rezimiramo, danas, sutra, prek sutra kreće ukrašavanje grada. Ja mislim da će odmah već sutra krenuti ukrašavanje i da ćemo već za vikend imati ukrašene neke delove. To će raditi parking servise, tako. Parking servis radi ukrašavanje, tako je, to je u njihovoj nadležnosti. Imaćemo i te neke nove konstrukcije na trgu. Ja se nadam da će građani biti zadovoljni. Na slikama izgleda fantastično. To su donacije, dakle to grad ne plaća. Zatim imat ćemo taj novogodišnji program od 24. decembra na platou ispred tržnog centra Kalča i to će biti svakog dana od 12 do 20 časova i 1. januara će biti karneval za decu. Tako da ima puno dečjih sadržaja i sadržaja za odrasle, ali ja mislim da će se svima dopasti. Nastavljamo još lepše nego prethodnih godina. I sledeće nedelje saznajemo ko nam peva, pored Niških snaga. Tako, kada se završe te zakonske procedure, onda će se objaviti ko će nam pevati baš za novogodišnji doček, uz pomoć nekih Niških snaga, to toliko znam. I imat ćemo preciznu informaciju, moći ćete da objavite. Naravno, da će biti tu i vatrometra i druženja. Eto, pozivamo sve sugrađane da zajedno sa nama, odnosno i sa vama, vi ste sa televizija Belami, će biti na lice mesta. Pa jeste kad ste nam u dvorištu. Pa dobro, vi ste na glavnom gradskom trgu. E pa šta sad radimo? Tako da bit će nam lepo, ali moja poruka je da malo pozitivnije, optimističnije gledamo u budućnost, da radimo vredno, ali ono što je najbolje je da budemo tolerantni jedni prema drugima i da shvatimo da zajedno možemo mnogo, pojedinačno možemo mnogo, mnogo manje. To je to. Hvala vam. Adrijana Anastasu, gradski većnik zadužen za turizam i kulturu grada Niša, bila je naš gost. Idemo na EPP, slede novi gosti. Pričamo o jednoj monografiji koja opisuje znamenite ljude jednog malog mesta. Prosto sam bila iznenađena koliko je tu velikih imena u koricama ove knjige. Evo, pokazat ću vam koja je knjiga u pitanju. Zove se Štrapke. Autor je Miroljub Vulić. Uskoro u studiju, a mi idemo na EPP. I evo, rekli smo da ćemo pričati u nastavku popodneva o jednoj zanimljivoj knjizi. Zove se Štrapke. Autor je Miroljub Mića Vulić. Govori o ljudima koji su u različitim oblastima ostavili neizbrisiv trag živeći, pa ja ću reći manje više u svom rodnom kraju. Neki su iz tog mesta otišli u beli svet, osvetlali obraz, kako se to kaže, pa se vratili ponovo u svoje rodno mesto. A neki i dalje rade negde po belom svetu i vrlo smo ponosni na sve njih. Miroljub Mića Vulić je, smem da kažem, moj kolega. Bavio se novinarstvom. Sada je autor brojnih monografija, ali i hroničar
ne samo vremena, nego i ljudi koji zavređuju da se njihove biografije nađu među korice evo jedne ovakve knjige. I ovo nije prva knjiga. Napisao je monografiju fudbalskog kluba za drugar iz Žitorađe 2010. Pa je dve godine kasnije izašla njegova knjiga Razglednica opštine Žitorađa. Pa za dve godine nakon toga Zavičajna nadahnuća. Pa onda monografija 50 godina rukometa u Žitorađi koja je izašla 2015. Dobričko pero 2018. gde su sadržani, ja ne znam, skoro stotinu pisaca iz Dobričkog kraja, ljudi koji su pisali prozu i poeziju. A evo sada u ruci držim štrapke. Mića Vulić je naš gost. Dobroveče. Čovek koji ostavlja trag o vremenu prošlom za neke nove generacije, poput njegove unuke Lene, koja je takođe naš gost. Zdravo, Leno. Zdravo. Kako si ti, Leno? Je li hladno na polju? Pa onako. Onako, podnošljivo je, jel tako? Ma kad je deda tu, uvek je sve lepo. Deda pun priča nekih lepih. Evo ja moram da kažem, svaka čast, vredni ste. Do sada ste napisali i zabeležili istoriju Žitorađa na malo drugačiji način. Pišući o ljudima, vi ste pisali i o prilikama i o vremenima koja smo živeli svi i ljudi u Žitorađi koji su tamo rođeni, tamo učili školu, tamo možda i učili svoje prve zanate, ali i sticali neka prva saznanja i znanja da bi kasnije negde se nadogradili u nekim većim centrima, poput Niša, Beograda ili nekog svetskog centra. Šta je razlog? Ja znam šta je razlog, ali bilo bi lepo da nam vi kažete zašto pišete sve ovo. Zašto pišem? Pa, evo, to je moja šesta knjiga, kao što ste rekli, o ljudima koji su stavili neki trag, a kod nas ljudi koji ostavljaju neki trag zove se štrapke. Pa i ovu knjigu Štrapke sam započeo sa jednom pesmom koja se zove Štrapke, Vlaste Cenića, našeg pisca iz Kočana. Pa bi zamolio prvo, pošto sam sa tom pesmom počeo knjigu, zamolio prvo moju unuku Lenu, da odrecituje prvo tu pesmu, to bi bio ujedno i početak. Da tako i krenemo u priču o ovoj knjizi. Leno, ti znaš Vlastu Cenića? Pa ne znam, ali čula sam za njega više puta, ali ne znam baš nešto o njemu. On je jedan omiljeni učitelj. Kaže ono, ne ide dete u Pukovac u školu, pa zato i ne zna ko je Vlasta Cenić. On je ceo život bio u stvari u tom kraju. Ali si pročitala sve njegove pesme i priče, a posebno ovu iz zbirke Bateće se ženi. Da. To je jedan učitelj koji piše na dijalektu i mnogo mu hvala što nećemo, zahvaljujući njegovim pesmama, da zaboravimo kako su neki naši preci govorili. Jel tebi bilo teško da ovo savladaš ovako na dijalektu? Ne. Nije? Nije. Dobro. Za manje od jednog dana sam naučila pesmicu, pa sam nosila, samo vežbala da izgovorim. Nije bilo teško. Nije teško, jel? Ajmo da čujemo mi Lenu kako ona na dijalektu pravilnom, čistom, govori stihove iz pesme Štrapke Vlaste Cenića, to je iz zbirke, kao što rekao, Bateće se ženi. Ajmo da čujemo Lenu. Štrapke. Snijeg razgrća za putinku, pa razgrnu staru sliku. Tatko napred, ja po njega, krupno škraca, koda bega. Ja se ne dam, pa sve pazim, po njegove štrapke gazim. Malecka mi noga ripka, poza nas se veze čipka. I sak zima, sneg, vetrovi, belo, belo, isto sve je, ali te štrapke moje sitne ne može ništa da zoveje. Bravo. Bravo za tebe, savladala si. Iskreno da ti kažem, probala sam da pročitam na dijalektu, nije mi išlo. Tri puta sam pogrešila u prva dva stiha. Bravo za tebe. Evo, Mićo, pretpostavljam da sve to što radite, radite zarad, kao što rekao malo pre uvodniku, za buduće generacije, da ne zaborave neka važna imena koja su živala u njihovom rodnom kraju.
Pa evo, sam moto knjige, da ga pročitam, jasno govori o sadržaju knjige. Preturao sam po godinama svojih sećenja, po štrapkama prošlosti i novonastali neiznošenim cipelama. Neki sam otrgao od zaborava i nisam dozvolio da postanu makadam, a nekima sam osvetio put ka budućnosti. Štrapke su nastale sa znanja da je život kao dim, nastane, nestane i ode u zaborav. U zaborav, ali ako se nešto napiše na papiru, na drvetu, kamenu, može da bude večno, može dugo da traje, možda kao i kamen, koga ako pomerimo ili polomimo ili mu promenimo oblik, opet ostane kamen. U ovoj knjizi trebao sam još o nekim ljudima da pišem. Koji su zaslužili da budu obuhvaćeni. Međutim, o nekima sam već pisao, nekim mojim prošlim knjigama. A neki naši zavičajni pisci su već pisali o nekim ljudima. A o nekima, i pored mog truda, koji je trajao više od 3 godine, nisam mogao da nađem nikakve podatke. Ali nadam se da će neko drugi posle mene da pravi neki drugi deo. Upa, što posle vas? Mi očekujemo vašu 7. knjigu. Ono što je mene iznenadilo jeste da u ove jeseni bilo je dosta reči o protivgradnoj zaštiti i strelcima i tako dalje. Ja sam među tim strelcima uglavnom zamišljala neke ljude, uglavnom muškarce, možda one koji su koji imaju malo više godina. Kad kažem malo više godina, mislim pre svega na one ljude koji su služili vojsku, vojni rok, pa su negde ovladali takvim nekim oruđem i spravama, da tako kažem. Međutim, u Jasenici, pored Žitorađe, postoji žena strelac, ili tako? Jeste. I sad i ja ne mogu da nađem na kojoj je ona strani. To se u tim manjim sredinama negde manje više zna i pročuje vrlo lako. Kako to da se za slične ljude, recimo, ne zna toliko, a postigli su velike domete. Evo, ja ću samo da kažem da u Žitorađi postoji 10 protivgradnih stanica, a najpoznatija i čuvena je protivgradna stanica u Jasenici, zbog toga što je 70. godina na njoj radila Slavica Nizić, žena sa 20 godina, iako je zakoračila u 7. deceniju, ona se ne odvaja još uvek od radio stanice i Toki Vokija. Slavica je prva žena, možda bila u Srbiji, u regionu sigurno, sa svojih 20 godina počela je da brani raketama naša Dobrička polja i zato je veoma interesantno, jer se smatralo da je to muški posao. U Niškom okrugu pa i Srbiji bila je među prvima i možda i najmlađa. Inači, Slavica je završila 2 fakulteta, mašinski u Nišu i pedagoško-tehnički u Čačku. Vrlo interesantna priča. I ono što sam ja negde, tu sam bila iznenađena, pretpostavljam da će oni stariji koji su pratili košarku se setiti imena Milovana Tasića, najvišeg košarkaša kojeg smo imali, čini mi se 2014, je li tako? Da. I on je rodom iz Dobriča. I to je, ako za one koji vole film, to je... Pojavljuje se u onoj sceni kada... Buši gume. Kako beše? Da, kad buši gume autobusu. Ko to tamo peva? Da, onaj najviši u ekipi sinova. Ko to tamo peva? Ko to tamo peva, da. Boban Ilić, muzička legenda, da ne govorimo o ostalim imenima, Svetlana Ceca Ražnatović je svakako jedna od najpoznatijih, ali tu ima i profesora, ima i naučnih radnika, ima i lekara, ima onoliko ljudi o kojima nismo znali. Pa evo samo da kažemo kratko. Igrom slučaja, Tasića sam poznavao, Milovana, zato što sam 2 godine radio kao nastavnik u školi u Crnatu, gde je on rođen. Inači, bio je u to vreme najviši košarkaš u Jugoslaviji, tada se zvala Jugoslavija.
bio višlji od Žarka Kneževića, centra OKK Beograda i višlji od košarkaša Krešimira Ćosića sa 209 cm. Znači, bio je najvišlji u Jugoslaviji i brzo se probio zbog svoje visine. Prvo je bio rezerva, a vrlo brzo igrač petorke košarkaškog kluba Radnički sa Crvenog krsta iz Beograda. Ako baš bi pročitao, kad sam vidio oko njega, da pročitam jednu anegdotu o njemu, ako može. Anegdota o Tasi. Beogradnje ga zovu Tasa, mi smo ga zvali Čombe. Evo da pročitam ovu anegdotu o Tasi. Iako je po prirodi bio miran i dobroćudan, u Čačku je jednom prilikom udarcem u lice prebacio preko ograde čoveka koji ga je svo vreme vraćao i psova sa tribine. Posle završene utakmice, njegov saigrač Ivković mu je rekao: "Crni Taso, ceo Čačak na platovi ispred hale čeka nas da nas bije." Masa se dugo nije razilazila, čekale, Tasa je izašao sam i ostao netaknut. Kada su ga videli Čačani, su samo napravili špalir i propustili ga. Pa da, kad je grdosijao čovek. Da. Krupan čovek. Dobro, kažete mi, vi ste, pišući sve ove prethodne knjige, negde dolazili do podataka koje o ljudima i događajima koje ste opisali u knjizi Štrapke. I pretpostavljam da vam je to malo i pomoglo u nastajanju ove knjige. Koje je sve pomogao? Je se možda opština otvorila, kako to znaju mlađi da kažu, da kažu: "Mićo, evo, ovo je nešto vredno, ovo treba da ima svaka kuća u Žitorađi da bi smo znali ko smo bili, a gde smo sad." Pa ja sam istakao sponzore i sve ljude koji su mi pomogli da ova knjiga ugleda svetlost dana. Uglavnom su mi pomogli prijatelji i drugari. Nisam tražio ni od opštine nikakvu pomoć. Verovatno bi mi izašli susret, međutim, ja sam se snašao, tako da su mi sponzori, prijatelji, drugari i ljubitelji pisanja reči pomogli finansijski da se oštampa ova knjiga. Jeste imali promociju? Imao sam nekoliko promocija. Imao sam promociju na Dobričkom letu u Merošini. Zatim sam imao promociju u Vrnjačkoj banji, u Narodnoj biblioteci, kroz projekat Treće doba Srbije. Zatim u Prokuplju pre neki dan, u Žitorađi, evo večeras ovde. A verovatno ću da imam još nekoliko promocija sa mojom knjigom prethodnom, Dobričko pero, vi ste malo pre rekli. Imao sam promociju u Beogradu, u kući Đure Jakšića. To je veoma interesantna knjiga koja obuhvata preko 98 pisaca iz Dobriča, kao što ste malo pre vi rekli. I bila je veoma interesantna za te ljude da saznaju koliko taj mali Dobrić i ta mala opština ima pismenih ljudi. Jasna stvar. Ono što je meni drago da jedna mala opština poput Žitorađe ima svog hroničara i mnoge stvari će ostati zabeležene. Postoji li nešto što do sada niste zabeležili, a imate nameru? I niste poštampali? Pa ja uvek govorim još ovu knjigu da napišem, više neću da pišem. Međutim, već sam započeo neku sedmu knjigu o fudbalskim klubovima iz naše opštine, iz Žitorađe, što je interesantno. Od 30 opština, od 30 sela koliko ima opština, ima 17, jedno vreme je bilo 17 klubova. Knjiga će se verovatno zvati Treće poluvreme. Po našoj emisiji, mi imamo emisiju u Treće poluvreme. Nisam znao. Morate da se dogovorite s našim kolegama. Ne znam ko je od koga. Uglavnom, Treće poluvreme sa produžecima, kad su kup utakmice, onda sudijski produžeci. Sve kad se to sabere, to je neko poluvreme. Pa ja ću verovatno da napišem o svim tim klubovima. Dobro, vama sport nekako vam je najbliži, čini mi se. Pa najbliži, bavio sam se malo sportom, igrao sam i fudbal i rukomet. Tako da, eto, ostalo, zadržalo se nešto da ne zaboravim svoje drugare i drugove prijatelje, sportaše sa kojima sam dugo igrao i tako.
Moram Lenu da pitam. Leno, ideš u školu? Idem. Koji si razred? Četvrti razred. Četvrti razred. A sada bih posebno htela da pozdravim osnovnu školu Kralj Petar I, a pogotovo odeljenje 4.3 i moju dragu učiteljicu Dijanu Stanojević. Ja moram tebe nešto da pitam. Jel pomogao deda nekad kad si morala da napišeš neki sastav? Naravno. Uvijek je, znači, uvijek je pomagao za domaći, a pogotovo za sastave. Ne piše ih deda, da se odmah razumemo, nego deda samo da smernice i ideje. Kako da napiše rečenice i to. Lepo. E, hoćeš i ti jednog dana kao dekada? Pa, da. Nikad se ne zna. Već sam počela nešto da pišem. Napisala sam jednu pesmu, priču, dve bajke. I bajke pišeš? Da, dve sam već napisala. Ništa, mi ćemo ostati u kontaktu jer evo ima ko da nastavi priču. Da. Počet ćemo s pesmama i pričama, a kasnije, ko zna, možda neka monografija poput Štrapki ili Dobričkog pera ili možda, ko zna, ima tu u Žitorađe još dosta toga što nije do sada našlo svoje mesto u nekoj od knjiga. Samo da kažem da kada bi se sadržaj svih šest knjiga koje sam napisao pretočili u jednu, bila bi to jedna veliki vodič i velika monografija u opštini Žitorađa sa više od 1500 stranica. Mislim da to ne treba da se zaboravi. Ja sam to upravo napisao da se ne zaboravi. Mi se okrenemo u jednu trenutku i sve zaboravimo. Zaboravimo je ono što ne bi trebali da zaboravimo. Tako da, ponekad namerno, a ponekad iz nehata, ali svakako zaboravljamo one vredne stvari, što je greh u principu. Ja bih još nešto da kažem da ta mala opština koja ima ukupno oko 16-17 hiljada stanovnika, da sam pronašao da je u Srbiji među vodećim opštinama prema broju stanovnika po broju doktora nauka. Ja sam došao do podatka da u opštini Žitorađe ima 35, verovatno sad, i više doktora nauka, što je vrlo interesantno. Ili o piscima, samo u opštini Žitorađe ima 70-ak pisaca, a od njih su 33 izdali, odnosno objavili jednu ili više knjiga, što je opet mali interesantno za tako jednu malu opštinu da... Da, pa negde neke veće sredine nemaju toliki broj ljudi koji se bave pisanjem. Da, i veće sredine, da. Mnogo vam hvala što ostavljate za buduće generacije nešto što je zapisano, nešto što ima crno na belo, što se kaže, to se ne ispravlja. To je jedna istina do koje ste vi stigli i pretočili na stranice i ove knjige. To nije jedina. Evo, sedma nam je na putu, pa ćemo vidjeti. Pa ništa, vidimo se sa sedmom knjigom. Ja ne znam šta će se sve naći u toj knjizi i koja sve imena, ali iskreno da budem, ovde sam se iznenadila da postoje ljudi s kojima sam ja sarađivala i koje poznajem, a nisam ni znala da su iz tog kraja. Nikad se nije pogodilo da nikad mi kad pričamo među sobom ne govorimo o tome ko je odakle, jel tako? A trebalo bi. Pa, sam naziv knjige je malo zagonetan, kao i naslovi priča koji su sadržani u njoj. I zato sve dok ne počneš da čitaš neku priču ili ne vidiš sliku, ne znaš o čemu se radi. To sam malo u zavijenoj formi pisao da bi izazvao želju kod čitaoca da čitaju. Kakve su to Štrapke, jel da? Lepo. Sviđa mi se što je ova knjiga baš ovako sa prvim snegom, jer sneg imamo na koricama. Da. Promovisana ovde u našem studiju. Mnogo vam hvala. Mi smo negde na kraju ovog našeg druženja. Ostalo je još vrlo malo vremena da vas uputim na jednu humanitarnu akciju Ljubav se ljubavlju vraća. To je akcija koju organizuju Ugostiteljsko-turistička škola iz Niša. Učenici 3. i 4. razreda smera turistički tehničar napravili su novogodišnje čestitke i ukrase. Sve to možete kupiti. Sve se to nalazi na štandu preko puta Kalče, tržnog centra Kalča u Obrenovićevoj ulici, a prikupljeni novac doniraju
obraća je Domu za nezbrinutu decu Duško Radović. Dakle, još danas i sutra, ako se ne varam, da, sutra je 14. Sutra je poslednji dan da posetite ovaj štand i date svoj doprinos humanitarnoj akciji Ljubav se ljubavlju vraća. Ono što mogu da vam kažem, da nas sutra očekuje vreme slično današnje, možda nešto malo više padavina. U svakom slučaju, oblačno, neće biti vetra, ali neće biti ni ništa toplijeno što je bilo danas. Kažu negde u petak nas očekuje ponovo neko otopljenje do 15-16 stepeni. Ne znam kako će to prijati poljoprivrednim usevima, nama će svakako prijati. Mnogo vam hvala, pozdravite Žitorađu, pozdravi drugare iz škole, Lena i Miroljub Vulić i ja vas pozdravljamo samo do sutra u 16:30. Ja sam žena generacija.